Gospodine Sveto, molim vas, objasnite nam šta ste doživjeli od jutros. Katastrofa. Nastavite. Nego tenka studentkinja, druga godina, ono, Niš. Rekao da je vozim za Niš. Lutko. Pa kaže, kupila sam kartu. Ma nema veze, baci kartu, ću te vozim. Ja ližam, rekao, od pičić do usta, rekao. Ali otvorim pičić, dok ne svršiš tri put na jezik, ja ne bataljujem. Hvala će kad sve to drugom prilikom sad moram da idem, kaže, uzela sam kartu, ne vredi. I to je bilo to, ne, ubedije, jo. A za jeftine pare mogla se da zem. A ona št... Na pičku. Tražila te juče ona što te vozila s Forda kući? Pa da, ne, ne, nisam pitao to. Da promakla. Kaže, nudije si je skafu. Dobro, da, skafu, da, ali nisam mi pričao da imam dobar kurac, lep. Koliko lep? Mnogo lep, kao lutka je lep. Glević. Ko zvonce na biciklu. Izvorsko. Šta vozite ovo danas? Pa Opel. Opel? Pa da. Mercedes? Farma se, farma se. A, da. Čiča suđer ga pravi. Mnogo je dosadno. Pa svaku si tačkicu, ne, evo ovde, marš u pičku, materu, pa daj pravi to. A kurve čekaj. Da, bome, ja gubim. Gubiš na bodovi? Gubim bodovi, pa da. Na svom terenu. Odjavite se sve to za danas. Odjavljeno.